možda ova tema baš i nije najadekvatnija za mene kao za ženu, ali o sportu uvek sa zadovoljstvom pričam sa mojim kolegom Dušanom Marjanovićem iz sportske redakcije. Dušane, dobro jutro. Dobro jutro naravno tebi, dobro jutro i svim našim gledalcima. Uvek napomenem da je jako teško ustati, ali tu smo da ispoštujemo i gledalce naravno i tebe kao koleginicu i da malo prozborimo koji o svim novim dešavanjima. Mnogo je sportskih zbivanja i ono što je interesantno, sve je, da tako kažemo, sportska bomba. I kao sportska bomba odjeknula je vest da Kari Pešić više nije selektor košarkaške reprezentacije Srbije. Uprko svim tim rezultatima, nešto se dogodilo, šta se dogodilo, sad svi možemo da nagađamo. Uglavnom, ono što je konačna reč jeste da on više nije na čelu naše košarkaške reprezentacije. Nagađa se o imenima koje bi mogli da ga naslede, ali pitanje je da li Svetislav Pešić ima zamenu, adekvatnu zamenu. Pre svega, meni je jako žao što Kari Pešić neće više sedeti na klupi. Ono što negde možemo da pretpostavimo, on je i sam rekao da će se naći pri ruci Košarkaškom savezu Srbije i da će u nekom narednom periodu obavljati neke druge funkcije. Sad, da li je to mislio konkretno za Košarkaški savez, verujem da da, nisu se rastali u nekom, ajde da kažem, lošem dešavanju, tako da nije tu bilo nikakve zle krvi, nego narod mora isto da zna jednu stvar koja je jako bitna, biti selektor jedne košarkaške reprezentacije kao što je Srbija, svi znamo kakve imena su na spisku, je pre svega jedna odgovornost prema naciji, pa onda i prema Košarkaškom savezu i prema samom sebi, a negde ako poređamo ta tri, mislim da Pešić ima najveću odgovornost prema samom sebi, jer je to tako čovjek programiran. On je vodio naše Orlove do bronze na olimpijskim igrama u Parizu, pre toga je osvojio srebro na svetskom prvenstvu, gde nas je Nemačka porazila, ali eto, vratili smo im kada je Pariz u pitanju za tu izgubljenu utakmicu i da se ne vraćamo nazad, Indianapolis i ostale stvari, gde smo bili i prvaci i gde smo se... Kad se pomene Indianapolis, meni je uvek asocijacija njegova rečenica, u stvari bi to bila neka reklama, makoliko bio dobar, ima neko bolji, makoliko bio jak, ima neko jači. I nad popom ima pop, upravo tako. Ali nekako mi smo se kao nacija vezali za njega kao za selektora i prosto je teško zamisliti da od njega postoji bolji i da postoji jači. Pre svega jedan ozbiljan autoritet i na drugom mestu je ono najbitnije, u stvari jedan košarkaški znalac koji te kako zna šta radi i zna kako se dobijaju te jako bitne utakmice. Čovjek iza sebe ima sjajnu karijeru, to nema greške. Sad, ko će ga naslediti, vidjet ćemo. Neki su spominjali tu opet Sašu Đorđevića, Sašu Obradovića, ima tu... Svakako sve košarkaške veličine, ljudi koji imaju... Ali Kari im je našu žicu nekako, ako ćemo iskreno. Kari ima žicu za njih negde i pod njegovom palicom to sve funkcioniše kako treba. Ne znam šta bih rekao, ovakvu generaciju i ovakvu ekipu voditi kao što smo sad imali u Parizu na olimpijskim igrama, trebaš da budeš baš ono masterpiece, što se kaže, da bi uspeo sve to da povežeš i negde da prema svakom od njih imaš i pravu priču i u svakom trenutku da znaš pravi odgovor. Baš je Željko Obradović gostovao u jednom podcastu i rekao je, najbitnija stvar kod trenera je da, pošto igrači, kako je Željko rekao, vole da zapitkuju i vole da se prave pametni, najbitnija stvar je da u svakom trenutku imaš odgovor na njihovo pitanje. A verujem da je Kari to i tekako imao ovde sad. Ko će doći da odgovara sad umjesto njega na ta pitanja, ne znamo. Saša Đorđević je stvarno veličina košarkaška, da tu nema greške, bez obzira šta god uradio, njemu se opet mora skinuti kapa. Neko je ko je davao te trojke u presudnim trenucima, ako se setimo i Hrvata, ako se setimo i Partizana i Juventuda i tako nekih bitnih utakmica. Zna čovek šta radi, ima sve u malom prstu. Ne znam. Ako mene pitate, ja bih volio da to bude Saša Đorđević, pa za dalje da vidim. Nećemo da prognoziramo, vidjet ćemo kako će se stvari odvijati. A ono što nas još negde stavlja u dilemu, kako će se stvari odvijati u Fudbalskom savezu Srbije. Dragan Stojković Pixi, kada pobeđuje, svi ga veličamo, kada gubi drvlje i kamenje na našeg selektora, sada se opet postavlja pitanje da li će Pixi ostati selektor. Ja sam neko ko... Ajde, mogu slobodno tako da kažem, nemam dlake na jeziku i uvek negde prenesem našim gledaocima onako kako jeste. Tačnije, pročitao sam na više portala jednu te istu stvar. Šurbatović, koji je donedavno bio u Savezu, bio u funkciji, više nije i
sad sa njegove strane drvlje i kamenje ka Pixiju, kako on ipak i nije dorastao mjestu selektora, kako se Pixi bavio svim stvarima, osim selektorskog posla, i kako su drugi ljudi ispaštali zbog njega. I kada dođe da se preuzme krivica, on je uvijek Pixi je uvijek bio neko ko se izmakne i kaže VAR, lopta, teren, nismo imali sreće, ali mislim da svaki trener, ako si trener i ako si selektor, moraš da staneš i da kažeš ja preuzimam krivicu. To se nije desilo s njegove strane ni jednom. Ne kažem to ja samo prenosim ono što sam pročitao. E sad, šta će biti dalje, ne znam. Nešto što sam pročitao i nešto što sam dočuo, možemo slobodno da kažemo da je to, evo, kod tebe u jutarnjem programu, nešto što narod nije još uvek saznao. Ne znam da li je tačno toliko i moram da se ogradim da nisu to 100% informacije, ali negde se nagoveštava iz nekih bliskih krugova da Pixi možda neće biti selektor. E sad, vidjet ćemo kockice kako će se poklopiti i šta se dešava iza cele te priče. Nije dobra situacija, moramo pogledati istini u oči. Nemoguće je da Aleksandar Mitrović i Sergej Milinković-Savić otkažu zbog nekih povreda, u suštini treniraju i igraju utakmice u Saudijskoj Arabiji, gde je i Dušan Vlahović rekao da iz nekih privatnih problema ne može da dođe da igra. U suštini na kraju smo saznali da su to privatni problemi produžavanje njegovog ugovora. Doduše, dobio je manje nego što je imao, bio je 12 miliona, sada je to nešto spušteno na 10, ali da će bonusi biti veći pri njegovom učinku. Ali da ne širim sad priču, nego da se vratim, otkazali su poziv reprezentaciji za ovu Ligu nacija Dosta igrača, široki spisak, i to negde nagoveštava da nije uopšte dobra i da nije uopšte dobra situacija u reprezentaciji, da nije onako... Nije zdrava atmosfera na kraju krajeva, što... Apsolutno, i da tu ima neki stvari koje se ne tiču fudbala, izgleda. I negde gde možemo da kažemo da je zdrava atmosfera, to jeste fudbalski klub Crvena zvezda u ovom trenutku. Sama činjenica da su se plasirali u Ligu šampiona govori o tome da se dešavaju neke pozitivne stvari. Ne možemo da prognoziramo kako će izgledati taj nastup Crvene zvezde u Ligi šampiona. Možemo samo da im poželimo sreću, ali imaš li ti neku informaciju o fudbalskom klubu? Naravno, uvek sam spreman kada je sport u pitanju. Zvezda se kvalifikovala u završnu fazu Lige šampiona. Ove godine se to igra po jednom novom formatu. Nema više grupne faze, nego ima 36 ekipa. Prvih 8 idu dalje. Od 8. do 24. mesta će se igrati razigravanje za novih 8 koje se priključuju prvoj osmorci, a ovih ostalih, tačnije od 24. do 36. mesta, ne igraju u Evropu, niti imaju prava da se razigravaju u Ligi Evrope. Tačnije da igraju u Ligi Evrope. Ono što apsolutno mogu da kažem jeste da je fudbalski klub Crvena zvezda napravio ozbiljan posao, kvalitetan posao. Doveli su ozbiljne imena, kao što je Salsa, jedan igrač iz Štutgarta. Tu je došao i Radonjić, tu je Krunić, Slovenac Drkušić i ostatak ekipe koji je tu. Moram spomenuti, naravno, ono što naši gledalci nisu upućeni jeste da je Salsa ipak plaće 500.000 evra, da je dato na njegovo, na ime njegovog obeštećenja, i da će moći da se otkupi ugovor za 10 miliona ako bude Salsa zadovoljio kriterijom. Ja verujemo da hoće, jer ipak igrati za Stuttgart, jedan nemački, i pružati ok partije skroz, nije mala stvar. Salsa je došao ovdje, vidim da je nasmejan, dobro su ga prihvatili, atmosfera je sjajna u klubu, Zvezda je kasirala, kao što sam već i rekao, 18,6 miliona od kvalifikacije u završnicu Lige šampiona, i oko 28, između 28 i 29 miliona evra od prodaje igrača. Šta će biti, ne znamo, ali evo, spremio sam baš što se kaže premijerno za tvoje jutro. Imam jedan od najpoznatijih kompanija za sportsku analitiku, Opta se zove, pomoću svog superkompjutera odredila je šanse za prolaz u osmini finala Lige šampiona. Crvena zvezda je na 33. mestu sa 6,2% šansi da se domogne nokaut faze. Ispod Zvezde rangiraju se Young Boysi, Švajcarska, Slovan, Šahtjor, Dinamo Zagreb na 29. mestu, malo iznad nas, i gotovo je izvesno da će do naredne faze doći Manchester City, Real Madrid, da ne spominjemo jaka imena, negde i očekivamo, no li lopta je okrugla, nikad se ne zna, tako da će možda Crvena zvezda iznenaditi Barcelonu, eto, na stadionu Rajko Mitić, što svi želimo. Prva utakmica se igra 19. septembra,
početak je 18:45, kao što sam već spomenuo, stadion Rajko Mitić, dolazi Benfica, koja je vidno nešto oslabljena, nisu im svi konci kako treba, prodali su dobre igrače, nisu doveli dobre igrače, transfer market je zatvoren, nema više dovođenja, imaju neko što 5, 6 ili 7 bodova, ne znam tačno, nisu im baš sjajne partije, što naravno Crvene zvezde ide na ruku. Ono što nikako ne smemo da zaboravimo jeste činjenica da se igra Davis Cup. Juče je Novak Đoković zajedno sa ostatkom reprezentacije održao otvoren trening za javnost. To je svakako dobra stvar, jer on je sam po sebi motivisao mnogo dece da se bavi sportom, konkretno tenisom, a ovakvi događaji su još veći vetar u leđa, još jače vetar u leđa deci. Ma, apsolutno, Novak Đoković, ne treba pričati o toj veličini i uvek ću da spomenem. Kako ne treba, treba pričati. Ne, ne, uvek ću da naša zemlja kako se pomaže ljudima u bilo kom smislu. Novak Đoković je sam izjavio da sa nestrpljenjem čeka ovaj Davis Cup u Beogradu, drago mu je što smo mi domaćini, i rekao je da sa ovim Davis Cupom želi da pokaže ko smo, šta smo i da vrati Srbiju tamo gde jeste mesto kada su ova takmičenja u pitanju. Dušane, neka samo ima sportskih dešavanja, jer je, verujem i našim gledalcima, podjednako kao i meni zanimljivo da sa tobom komentarišem. Hvala ti što si i ovog jutra odvojio vreme i probudio se ovako rano. Uvek. Hvala ti puno. A mi, poštovani gledalci, ovde završavamo sportsku priču, bar na kratko, jer smo u nastavku jutarnjeg programa ponovo u jednoj sportskoj temi. Hvala vam što ste pratili ovaj deo priče sa mojim kolegom Dušanom Marjanovićem, a ispratit ćemo i priču sa našim gimnastičarkama.